Minut za svetu Božju reč, knjiga proroka Isaije, 24. poglavlje od 17. stiha, još malo o tom velikom sudu Božjemu. Strah, jama i zamka su pred tobom, stanovniče zemlje. Ko pobegne od straha, u jamu će pasti, ko iz jame izađe, uhvatit će se u mrežu, otvorit će se ustave na visini, zatrašće se temelji zemlje, zemlja će se raskopati, zemlja će se raspući, zemlja će se zadrmati, zemlja će se ljuljati kao pijan čovjek, podrhtavaće kao koliba, teško joj pada bezakonje njeno, tako da će pasti i neće se podići. U taj dan pohodit će Bog vojsku na visini i na zemlji, sve careve zemaljske, oni će biti sakupljeni i zatvoreni u tamnicu kao sužnji, iza brave će dugo ispaštati, posramit će se mesec i zvezde će i sunce, jer će carovati Bog sveti na gori Sionu u Jerusalimu i proslavit će se pred starešinama. Dakle, ovo je jedan izuzetan tekst, već smo pročitali neke delove u prethodnim videima, gde se govori o tom konačnom strašnom sudu, kada će se zatresti temelji zemlje, kada će se kupola otvoriti, kada će se sve promeniti i kada će stanovnici zemlje i zemlja biti kažnjena od strane večnoga Boga. I mi vidimo da svet velikom brzinom ide upravo ka ispunjanju ovog proročanstva, jer se ono do sad nije ispunjilo unutar istorije. Kada govorimo o Izraelju, bilo je mnogo kazni Božih nad Izraeljem zbog njihovog neverovanja i bezakonja. I mnogo toga se desilo, ali ove reči su konačne reči, konačna eskatologija, konačno ispunjenje u vreme drugog slavnog Hristovog dolaska. I naravno, kada čitamo druge tekstove iz Starog zaveta i Novog zaveta, mi imamo pregršt detalja o tome šta sve to podrazumeva, što je ovdje zapisano. Kada govorimo o sedam čaša gneva, o sedam truba i kada govorimo o drugim detaljima vezanim za direktnu Božju intervenciju unutar ljudske istorije. Tako da ono što je potpuno izvesno, to je da će Bog raditi silno unutar ljudskog roda i da će njegova kazna biti konačna i da će bezakonici ovoga sveta morati da plate za bezakonje svoje, jer su prezreli Boga stvoritelja, prezreli su njegov plan spasenja, prezreli su Hrista, prezreli su dobrotu i ljubav Božju, okrenuli su se ka zlu, a zlo mora biti uništeno i više neće postojati u tvorevini Božjoj. I neka vas Bog blagoslovi da budete na pravoj strani istorije. Lep pozdrav!